Tokom prazničnih dana zdravstvena stanica broj 4 od 7 do 12 sati dežuraće za svoje, a od 12 do 19 sati za sve osiguranike. Ambulante Aerodrom, Bresnica i Stanovo radiće od 7 do 12, dok će lekari u Stragarima od 7 do 10 sati dežurati u ambulanti, a od 10 do 12 na terenu. Za praznike od 7 do 19 sati radiće i službe za zdravstvenu zaštitu predškolske i školske dece i omladine, kao i služba kućnog lečenja. Polivalentna patronažna služba dežura od 7 do 13.30. Apoteka Bubanj radiće neprekidno tokom svih prazničnih dana, dok će od 8 do 20 sati dežurati apoteka 1. maj. Apoteka 29. novembar neće raditi na Vaskrs, a ostalih prazničnih dana biće otvorena od 8 do 20 sati. Apoteke Avala i Stanovo takođe u nedelju neće raditi, ali će ostalih dana biti otvorene od 8 do 13 sati. Vozila u javnom gradskom i prigradskom prevozu 29. i 30. aprila saobraćaju po redu vožnje za subotu, dok će 1., 2. i 3. maja važiti red vožnje za nedelju i državni praznik. Parkiranje na opštim i javnim parkiralištima se od 29. aprila do 3. maja neće naplaćivati. Nema planiranih isključenja vode i struje, a za eventualne kvarove na mreži dežuraće posebne terenske ekipe. Pijace u Kragujevcu neće raditi samo na Vaskrs. Većina prodajnih objekata, trgovinskih radnji i tržnih centara u Kragujevcu biće zatvorena na Vaskrs 1. maja, dok će ostalih dana raditi uobičajeno.